300.000 dinara kao pomoć da se razvije biznis dobila je i Radica Matić odavde iz Topole. Iz Jelenca. Tačnije, iz Jelenca kod Topole. Kojim poslom se vi bavite? Proizvodnje matičnog soka od aronije. Malo šire da nam kažete, ili imate i svoje zasade? Da, imamo sopstveni zasad aronije, tako da smo se odlučili za proizvodnju matičnog soka. Rakija je slatko od aronije i džem. Kažu da je aronija voće blagorodno i lekovito. Jeste, mnogo je lekovita. Šta za vas znači i ova pomoć? Pa mnogo, eto, pošto sam dobila ta sredstva za mašine. I šta dalje ide? Pa je... Hoće cela porodica bude uključena u ovaj biznis? Cela porodica je već uključena, cela. Sin, snaha, muž i ja. Znači, može da se živi u stvari od sopstvenog biznisa? Može. Sa srećom. Hvala. Kada smo se upoznali, vi ste, Jasmina, rekli da se bavite pomalo muškim zanimanjima. Jasmina Milić odavde iz Topole? Ne, iz sela Zagorice kod Topole. To, sve je tu u stvari u ovom... Da, svi smo tu u krugu. Da pojasnim u stvari šta je vaš posao. Pa ja ne radim to sama, ja radim sa mužem i imam 4 sina. Mi to kao mala fabrika, bavimo se livenjem obojenih metala, aluminijum, mesing, bronza, cink. Sad ovo novo zanimanje sa ovim sredstvima, kupit ćemo novu mašinu, radit ćemo malo suvenire, malo... Tako, malo ćemo putovati po Srbiji da ponudimo malo širi spektar tih suvenira, zavisi šta gde bude trebalo i kako i tako. Rekli ste vi, suprug i 4 sina, svaka čast. Da li to znači da je budućnost u stvari privrede u Srbiji u ovim porodičnim, da kaže, firmama? Pa ja mislim da jeste. I ova sredstva su, eto, mali podstrek, nije to neki veliki novac za livnicu, ali ipak ima malo, može da se nabavi nova mašina, da se krene novi posao i tako, ipak znači malo. Obično kad govorimo o firmama, o privređivanju, govorimo o muškarcima, oni su šefovi, direktori, poslovođe. Da, pa i sad su šefovi. Kako se žene snalaze u biznisu? Pa sve zavisi do žene, do upornosti žene. Da li je žena uporna, da li je ćutljiva ili je malo drčnija. Tako da izborimo se nekako i mi žene malo da dođemo do svog prava i do svog glasa. O uključenosti opštine Topola u ovaj projekat govori nam predsednik Skupštine Dragan Jovanović. Pa meni je pre svega veliko zadovoljstvo, jer žensko preduzetništvo je nešto što mi svi treba da podržavamo i na nivou države i na nivou lokalne samouprave. Ovo je jedan pilot projekat koji smo uradili u 2018. godini i nastavit ćemo u 2019. Znači, što mi iz lokalnog budžeta, što sa državnog nivoa, ovi granti od 300.000 dinara za žene preduzetnice su veoma bitni. Nešto su žene, da kažemo, i manje zastupljene u privredi, ali mnogo su manje zastupljene u preduzetništvu. I ono što trebamo i da negujemo kod dece koje završavaju srednju školu, ja to više puta govorim i javno ističem, jeste da razmišljaju da budu preduzetnici, a ne da samo da razmišljaju da sutra rade u nekoj državnoj upravi, državnoj službi, već da razmišljaju taj i da razvijaju preduzetnički biznis i na nama. I ovo je odlična stvar kada vam ipak neko da jedan grant od 300.000 dinara, skoro 3.000 evra, da možete da startujete, a to ćemo nastaviti u 2019. i 2020. godini. To je stvarno značajna stvar i ovo je samo poziv i postice za nove ideje, naročito za mlade ljude koji, kažem, sad završavaju srednju školu ili su završili fakultet, pa razmišljaju, pa im treba još malo para, pa roditelji, rodbina nemaju ili nemaju mogućnost da podignu kredit, mogu da dođu kod nas i da dobiju ovakvu pomoć koja je, kažem, veoma značajna i u startu veoma puno značajna.